Rusija će u avgustu započeti masovnu proizvodnju prve u svetu vakcine protiv koronavirusa, koju je razvio Institut Gamalej, a kako je najavio direktor Ruskog fonda za direktna ulaganja Kiril Dmitrijev, do kraja godine moglo bi biti proizvedeno 200 miliona doza. Ispitivanja vakcine protiv koronavirusa na dobrovoljcima na Sečenovskom univerzitetu u Rusiji već su uspešno završena, a cilj ove etape ispitivanja bio je da se potvrdi bezbednost vakcine po zdravlje ljudi i to je urađeno. Prema rečima Dmitrijeva, na tržištu će se prvo pojaviti vakcine zasnovane na adenovirusu, koje će dobiti zvanično odobrenje u septembru, a vakcina zasnovana na novoj tehnologiji najranije će se pojaviti početkom sledeće godine, jer je još potrebno da se ispita njena bezbednost, prenosi Tanjug. Dmitrijev procenjuje da će sledeće godine biti proizvedeno više od 3 milijarde doze vakcina zasnovanih na adenovirusnim vektorima, što će omogućiti svetu da se efikasno bori protiv koronavirusa, prenosi Sputnik. Vitalij Zverev, akademik Ruske akademije nauka, doktor bioloških nauka i naučni direktor Instituta za vakcine i serume Mečnikov, upozorava da sa vakcinom ne treba žuriti kako ne bi bilo propusta, napominjući da se u uobičajenim okolnostima na vakcini radi i od 4 do 5 godina, a najvažnije je da ona bude efikasna i da nema neželjene efekte. Mnoge laboratorije i instituti u svetu ušli su u žestoku trku oko stvaranja vakcine koja će pobediti COVID-19, jer je to između ostalog za svaku zemlju proizvođača stvar prestiža, ali i profita,